U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braći i sestre, u današnjem svetom i evanđelju smo čuli šta to Gospod Isus Hristos od nas traži. On traži od nas da verujemo i da se uzdamo u njega. Vera je osnov svega čemu se nadamo, potvrda stvari nevidljivih. Jer bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Jer onaj ko prilazi treba da veruje da Bog postoji i da on nagrađuje one koji ga traže. Kako nam govori sveti apostol Pavle u poslanici Jevrejima. Ljudi često zaborave da Bog postoji i tek kada ih zadesi neka teška životna nevolja, gde više ništa ovo zemaljsko ne može da im pomogne, tada se sete da Bog postoji. Dobro obratimo pažnju na lik čoveka koji je kod Hrista došao sa bolesnim detetom. Jer u liku ovog nesrećnog roditelja možemo prepoznati svakoga od nas. Njemu jadniku se dete razbolelo, a verovatno je imao i mnoštvo drugih problema koji su ga pritiskali. Pa je onda išao od jednog lekara do drugog i ništa mu nisu pomogli. Potom je čuo da tamo negde postoji neki nazovi iscelitelj, pa i tamo bezglavo jurio, ali ni od njega nije imao nikakve koristi. Na kraju je saznao da se pojavio Hristos, koji čak i mrtve vaskrsava, pa veli, hajde da vidim još i to, možda će mi on izlečiti bolesnog sina. Ali kao za inat ne nađe Hrista, već samo njegove učenike, a pošto mu ni oni nisu mogli pomoći, doživeo je još jedno razočarenje. Na kraju sav očajan prilazi Gospodu i govori, ako šta možeš, pomozi mi. Pred njim je stajao Gospod stvoritelj i svedržitelj, a on je opet imao trunku sumnje u srcu svome, to jest bio je maloveran. Ne treba mnogo da se čudimo maloveri ovog čoveka, jer se i mi sami često tako odnosimo prema Gospodu. Ali čovekoljubivi i milostivi Bog je pogledao na slugu svoga i iscelio mu je sina koga je mučio demon. A potom je ukorio oca deteta i učenike svoje za maloverje njihovo. Zato svaki čovek kad se moli treba da kaže, pomozi Bože maloverju mojemu. Gospod posle isceljenja govori da se demonski rod izgoni samo postom i molitvom. Šta to zapravo znači? To znači da svaki pravoslavni hrišćani treba da posti i moli se Bogu kako bi od sebe odagnao nečiste duhove. Postom da ukroti svoje telo, a molitvom da priziva blagodat Svetoga Duha koja će ga štititi od napada demona. Post ima dve dimenzije, telesnu i duhovnu. U telesnoj dimenziji hrišćani koji posti se uzdržava od mrsne hrane, a u duhovnoj od ogovaranja bližnjih svojih nečistih pomisli, samohvaljenja, mržnje, pakosti, poroka i gordosti. Postom se pripremamo za nedeljnu liturgiju na kojoj ćemo, kad se pričestimo, primiti cara slave, postati deca Božija i naslediti carstvo nebesko. Gospod opet govori o svom stradanju, kako ne bi pomislili da strada protiv svoje volje. Na taj način je pripremao svoje učenike da se oni neočekivano ne bi smutili kada ono dođe. Ipak onome što je tužno dodaje i radosno i obećava da će vaskrsnuti u treći dan. Gospod je video da je potrebno da njegovi učenici znaju o blizini njegovog stradanja, smrti i vaskrsenja, a zatim im ne jedno ponavlja da bi imali to u vidu i pripremili se za sve. Ali je njima, još neoslobođenima od judejskih predstava o Mesiji, sve to izgledalo nepojmljivo. Neka nam Gospod da snage u veri našoj da ispovedamo i slavimo njegovo ime Oca i Sina i Svetoga Duha u sve vekove. Amin.